dobar dan. Čekaj, ti si opet tužna. Kupila sam odvratnu matursku haljinu i nikome se ne sviđa. Jer ova kopčica ne mora se uopće biti. Kupit ćeš mi 3 metra satenske trake i cirkone. Očajna sam. Spalila sam Sonjinu matursku haljinu. Ništa ne brinu. Imam i ja iznenađenje. Ja sam za moju maturu obukao dedino ratno odelo sa sve ordenjem. Radio Mileva, ponedeljak u 20 na prvom.